imam kontakt sa većinom, pardon, novinara i da se čujem često kada imam neku priču, kada imam nešto o nekome, tako da sam to poslala da bi... Bila ranije kamera u kupatilu i bio bi još jedan snimak, ali ovako džabam. Tako da ne stidim se, da rekao sam to što jeste i to je to. A zbog koje osobe si to uradila? To neću da navodim. Neću da iznesem zbog koje to. Znači ta osoba je neko ko je želeo da se to objavi, samim tim neko ko ima nešto protiv Kristine, je li tako? Da. Ok. Imam pitanje za Slobu, samo se nadovežemo na ovo. Dok smo pričali o ovome, ti si prokomentarisao...